Spremam čorbu od bundeve, isekla sam te krajeve i stavit ću u vodu. Kuvati možda 15-20 minuta dok pripremim povrće, jer spremam čorbu koja se sprema u Južnoafričkoj Republici. Recept mi je dala kuma. Povrće koje sam imala i koje može u režnu ću staviti na papir i peći. Ovo je patliđan, to sam samo otkinula vrhove, treba će mi samo sredina. Njega ću posle uguliti kad se ispeče. Znači, ove drškice celera, crvena paprika, luk, zelena, bijeli luk, šargarepa. I to sve ide na pečenje u rernu. Koliko će to dugo biti, ne znam, vidjet ćemo. Sve je spremno za miksanje. Evo, tu je pečeni luk, patliđan, paprike, luk koji je izvanredan kad je pečen, šargarepa. Savjetujem da se prvo prekrije sa najlonom, malo odstoji da bude lakše guljenje. Prvo ću izmiksati ovu tikvu koja je gotova, a onda ću da dodam povrće ovo koje je pečeno. Ja verujem da će to ukus da bude slično sam pravila, nikad baš nisam ovako. Ali kuma Nada mi je rekla, ona je bila u Južnoafričkoj Republici u Pretoriji i kaže da je to specijalitet u svim njihovim restoranima. Na taj način da se pravi. Nećete slušati zvuk miksera, pa ću da ga ugasim. Evo ga, divne gustine. Sad ću da stavim ovo povrće i da izmiksam njega. I ovaj divni sok što je pustio patliđan. Sve mora da se miksa. I dodat ću malo ove supe. Ide na miksanje. Zaboravila sam ovaj komadić đumbira. Daće mu poseban ukus. A za posut preko pripremila sam ovu škaljinu ili neki kao ljutiku. To sam već objašnjavala da je mnogo lijep luk. Nije mnogo ljut, podsjeća na mladi, a ima malo drugačiji ukus. Sad ide na miksanje. Izmiksano je, jako je gusto i daće gustinu potrebnu krem čorbi. A ako bude potrebno, dodat ću i vode. Ja nisam dodavala krompir kao u nekim drugim krem čorbama. Evo, ovo je sasvim odlična gustina. Začiniti, dodati kiselu pavlaku. Čorba je odlična. Probala sam. Mislim da soli više ne treba. Dodat ću malo na vrh noža ljute paprike i malo začina. Kako je to divno. Kremasto, a nije previše. Ja ne volim nikad je previše. U ostalom svako može da razrijedi koliko njemu odgovara. Kasnije pavlak. Spremno je za serviranje. Boja je malo tamnija zbog plavog patliđana. Znači malo ovog luka, malo bosioka ako imate. Ja ga imam u bašti, odnosno na balkonu.
taman kao bašta. I jedan komadić pavlake. To je to. Prijatno. Spremam specijalitet od gospođe Bundeve. Isekla sam na kriške sa korom. Tu je rešetka i voda i kuvat ću je na pari. A onda će biti iznenađenje šta ću da stavim na bundevicu. Poklapam i ide na kuvanje.
Tikva je skuvana na pari i ohlađena i sad ću je servirati. Znači stavim tu. Trebalo je možda 15 minuta. Napravila sam domaći sladoled i posula sam sa orasima i unutra ima dovoljno, tako da neću sipati orahe preko kao dekoraciju. Dovoljno je što ima oraha u samom sladoledu. Ovako izgleda mnogo lijepo. Naravno, nana s balkona. I na ovu. Ona, osim što da lijepu dekoraciju, da i ukus i fino se sažmu svi sastojci. Evo. Prijatno.